ovako, dragi moji deki, da ti kažem ovako sada jasno, glasno i javno, da posle našeg višegodišnjeg druženja je tek otpočela nova sezona druženja, obzirom da je ovaj tvoj poslednji zahvat na mojim zubima bio perfektan. Ja te molim da približiš samo malo kako bi ljudi mogli da vide o čemu govorimo. Tako je. Tako da, što se tiče tvoje profesionalnosti, želim da kažem za javnost, da se izrazim, da niko ne treba da sumnja i da svi ko god želi da ima Hollywood smile, dođe u ordinaciju Orto, Deki, Šošić, Crtica, Domfrid. To je to. Hvala. Ćao.